Ako volím, kaj tie? Ako to ja tebe neho, no ja by sa tam ostali žívať dúko. Pa ostaču. No da, 4 mjeseci. Pa kakvi 4 mjeseca, idem u bolnicu, tamo sam 8 dana, onda idem u toplice i dođem doma. Oh, Isuse. I dođem doma i to je to. Da, već kuć umrla i u toplicama, da. Pa ne bom umrla, ja pa neću umret. Ti hoćeš da ja umrem? Ne, nego znam da hoćeš, zato si već stara, imaš puno godina. Pa nemam tak puno godina, znaš ko ima puno godina? Deda Stipe. Ko je? Ne, kak se zove od bake, Nade tata. On ima puno godina, on ima 80 i nešto. A koliko ti imaš? Ja imam 60. Dobro. 20 godina sam mlađa od njega.